Evropska unija je u Prijepolju finansirala značajne projekte, ocenjeno je na sastanku u opštini, ali se još uvek u dovoljnoj meri ne koriste sredstva iz evropskih fondova. Opština Prijepolje podržana je preko EU Pro Plus programa Evropske unije za drugu fazu projekta rehabilitacije i adaptacije Parka narodnih heroja. Bilo je pitanje zašto smo za zadnju investiciju koju nama finansiraju Park narodnih heroja izabrali baš tu investiciju i pored toga, iako smo nerazvijeno područje, bilo je možda mnogo preče ulagati negde gde možemo da stvorimo nova radna mesta ili da omogućimo mnogo lepši i lakši život naših sugrađana. Otprilike odsaglasili smo se da je opština Prijepolje nije imala dovoljno spremnih projekata i da je to bio jedan od glavnih razloga zašto smo ta sredstva opredelili za drugu fazu Parka narodnih heroja. Šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bertolini ocenio je posetu Prijepolju kao vrlo interesantnu i istakao da proces pristupanja Evropskoj uniji uključuje sve opštine, gradove i građane. Uvek ističem da je važno da se radi na investiranju u mlade ljude. Oni imaju znanja, veštine i poznaju jezike, znaju kako da rade sa donatorima. Novca koji je Evropska unija spremna da donira Srbiji ima dovoljno, ali je po oceni Bertolinija neophodno da se ojačaju kadrovski kapaciteti opština i gradova kako bi taj novac iskoristili. Zrelost projekata nije na odgovarajućem nivou, odnosno ne postoji detaljna dokumentacija za njihovo sprovođenje. Partneri koji bi želeli da budu donatori trpe posledice toga što projekti nisu spremni, inače bi mogli da ulažu i mnogo više sredstava. Srbija nije spremna da upravlja sa više sredstava. U ovom trenutku organi vlasti upravljaju sa 1/3 sredstava. Za nekoliko godina iznos koji će Evropska unija davati biće 10-struko veći, tako da ako vlasti nisu sada spremne da upravljaju sredstvima, možete zamisliti šta će se desiti kada tih sredstava bude više. Opština Prijepolje ima dobar tim koji radi na projektima, kaže Babić, ali su problem administrativne procedure. Jako je teško ubrzati celokupni aparat i recimo omogućiti bilo kojem investitoru pa i donatoru da sredstva koja želi da nam ostavi ili potroši ovde može blagovremeno i u rekordnom vremenu da dođe do sve potrebne dokumentacije kako bi realizovao svoje planove. Prilikom obilaska Parka narodnih heroja, Bertolini se lično uverio u još jedan gorući problem u opštini Prijepolje, jer vozila delegacije nisu našla pogodan prostor za parkiranje u blizini parka. To je bio povod da se u buduće planove i projekte koje finansira Evropska unija uvrsti i rešavanje ovog problema. Bertolini je istakao da ovo sigurno neće biti njegova poslednja poseta Prijepolju. Sledeći put će mu se vratiti kao turista, jer je primetio da ima odlične uslove za biciklizam, pešačenje i rafting.